Znači idemo, evo sad ću da se prebacim, sad ćemo opet da se vratimo da gledate tačno kako je bilo, da imate ono dobar pregled i celu situaciju Vladimira Popovića. Ja odavde ulazim kolima, znači dolazim s ove strane, tu nije, nema sad Beograda na vodi, nekad su ovdje bile šine, te vrat, nerealno, pogledajte ovo, nekad su ovdje bile šine. Znači ja idem ovdje, koji iz Beograda zna ovaj deo, penjem se gore na autoput. Vinkjera, te bro, što je bio. Čekaj, se vrati dvim kjera, gdje je trču. A ja bi da ti oko vrata sta. Kjer, alo, alo! What the fuck? I ja se tu penjem, autom idem, razumete, ono, izgasirani čoda, ide u Porsche. Gdje ćeš dole, jebem ti kevu, ti jebem. Vrati se gore. E, idemo autom. O, ne! Vrati se gore, se popni u razeru. Čekaj, čekaj. Mora klikćem novi X-e, verovat. A ja bi da ti... E, evo ga. Ajmo dalje. Neće. Gle, mamu mu jebem u pičku ja. Gle, mamu mu ja jebem malo, a? Aj, popni se samo na autoput. Okej, okay, ovako ćemo onda, jebi ga. Nebitno, ali ulazimo odatle, razumete me. I penjem se tu na autoput, ulazim ovdje. I tu idem normala. Sad, ne znam da li ste znali, ali evo, ovo vam je moje upozorenje, ako ima ne, a sigurno ima neko ko gleda ovaj, ko vozi kola. Ovdje je ograničenje 90, ako se, ne, 80, 90, tako nešto, koliko je beš, 80, jer je ovo kao ono, računa se kao motoput, ne znam ni ja šta god, ne znam te zakone, buraz, položio sam i Bog da me vidi, ja ovdje vozim 100 i nešto, ali pazite, u ovom momentu, 3 ujutru je, ja vraćam ribu Gajbi, 3 ujutru, nema nikog, znači, da je ovako, da je ova prometnost na autoputu, brat bi vozio 5 na sat, razumeš, nije brat lud, 80 gazela, pričao sam ovo, znam, ali eto, za ljudi koji možda nisu čuli story time. 80, evo ga znak. I ja sam išao malo preko, neću da slažem, išao sam malo preko, išao sam 148, ma što je malo više preko. I brat vozi, razumeš, ono u gasu, znaš, jedna ruka na volanu, druga kod ove malene, razumeš, vatam joj pičić, izdrko je minđelu, brata, razumeš, to riba, ono, pijana svršava 300. 300, ali baš je bila pijana. Da li je bila pijana ili drogirana? Normalna bila nije. I brat vozi tu malo, razumeš, zalećem se ovdje i iza tu, znači ovdje sam već video iza mene, ovaj deo negdje mosta, vidim iza mene se pojavljaju neki BMW. I sad u razvoru ja vozim 148, nije Maradojko, brat bi se pohvalio da je Maradojko, nije. Sad ja vozim tu 148, su me uvatili maksimalna brzina, ja vidim tebra iza mene, lik se pojavljaju BMW-u, BMW neki ono, trojka, ali baš dobro izgleda, razumeš? Ja rekao, buraz, vi ga ovaj neki lik, ono, gasira bi se ovo, ono, ali kao, neću da rizikujem, jer ono, postoji šansa da su, pazite, ja sam odmah pomislio na to, postoji šansa da su presretači i kao, neću rizikujem. I, brate, ja usporim momentalno, brat, stajem, momentalno! Ja se zaustavljam i ono, kao, vozim, vraćam se na 90, i, brate, nije bilo spasa, jer su oni, znači, spanjili isto na 90 i prate me. I vidim, brate, čim me prate, nešto je sumnjivo, nešto je sas. Ja ništa, vozim 90, oni voze iza mene 90. Ja smanjim na, ne znam, 80, oni smanje na 80. Ja vozim, brate, idem sve. I tamo negde sad, da ne idem, otprilike, ono, da ne gledam, pošto ni ne vidite u stvari više. Da, tamo negde kod Genexa, oni mene zaustavljaju i upali se ono iza na... A to mi je najveći strah, tevra. Policija, evo sad ću vam pokažem sliku. Policija, pratite nas. Evo, znate ovo kad se pojavi, buraz, znaš da si najebo, razumiješ? Ovo kad vidiš, kao, ajde da te zustave rotacija, ono, jebi ga. Ali ovo kad vidiš, debra, znaš da si GG, razumiješ? I ja, brate, ništa tu bio u fazonu, kao, jebi ga, stajem, ono, šta da radim. I izlazi lik iz kola, a lik je, pazite, obučen, bio najnormalniji čovjek, ono, u civilu, mislim, ono... Lik nije ni... U stvari, ne, izvinjam se, imao je policijsko odelo, jedan, a drugi nije. Jedan batica blej u auto ovako s laptopom, batica radi tu, razumete, šljaka, a ovaj drugi izlazi iz auta. I vrazir izlazi iz auta i kaže mi kao, dobroveče, ova moja riba kao, dobroveče. Ja rekao, čuti, jebote, ubići i mene i tebe, ima idemo u zatvor, ja znam ozbiljnu situaciju, ona se zeba. I ona kaže, dobroveče, izvolite. Ja rekao, šta je, hoćeš da mu popušiš kurac i njemu i meni ovdje sad, jesi ti normal? I ona kao, izvolite. I on kao, Danilo, izađite iz kola, jer je video da je riba ono z, razumete? I tu je bio u fazonu kao,
Danilo, dođite sa mnom, znate koliko ste vozili. Ja rekao kao, pa malo ono preko ograničenja, ovo ono, lol, lol, lol. I ona, i sad, on meni kaže, evo, pogledajte snimak, liku mi otvara ovako laptop, pokazuje mi na laptopu burazer, evo, tačno slika, ja se šokirao. Da nađe spas od ljubavi. Ti mi, brat moj! Za jebi priču je si jebo. Seljaku ja! Seljaku! A, nisam, evo odmah sada, spoiler alert, nisam jebo, ali, mislim, jebo sam je ranije, ali razumeš, to veče nisam. Ili je, možda i jesam, brate, možda sam je vodio gajbi kao jer sam jebo pre toga, a ne sjećam se, nije ni bitno. I buraz, i sad, on meni tu lik, pazite, ja nisam znao, o to je meni bio prvi susret s presretačima ikad. Lik mi otvara laptop, sliko me, pazite, lik me je sliko, kune vam se slika iz pičke materine me je sliko lik, perfektna rezolucija, znači vidi se sva, znate koje kamere imaju, svaki piksel se vidi, da li moja mrlja na autu, da li imam ovo, da li, perfektna slika, burazer me sliko jedan kroz jedan. I kaže mi, a taj policajac je stvarno bio gotivac. I brate, i poštujem ga i dan danas, napisao mi je kaznu, jebi ga buraz, šta se radi, Bog da ga vidi. Ono, čovjek radi svoj posao, respekt, iskreno respekt. Lik mi je pokazao kao, evo Danilo, pogledajte ovdje, vidite, vozili ste 148, BGC hoda, su to vaše tablice, kažem, jesu. To je to, vaše vozilo, kažem, jeste, šalim se, nije moje nego rent, on se tu smorio, lol! Porsche leasing, wow! Što se gubim ovako, ne znam, nešto sam prso večeras. I ja, brate, tu kažem kao, dobro, ovo ono, dajte mi par minuta da ja napišem zapisnik. Lik, zapisnik piše 15 minuta, buraze, 15 minuta. I ja u fazonu, ok, neka piše, ništa, čekam s ovom ribom u autu i tu je krenuo show. I ta riba dolazi meni i kreće mi Kenja. Jao, jel moguće da će on tebi da piše? A lik stvarno gotivac. Je li moguće da će on tebi da piše kao kaznu, kao kakav sam rad, kao ovo, ne kaže daj bre ne lupaj, ono čovjek radi svoj posao, vozio, ja sam kriv, ja sam u prekršaju, sve fair, razumeš, duvo sam ono za alkohol test, nula, nikad ne pije brat, skoro nikad, u stvari krenuo sam malo, ali nikad ne pijem inače, i kao ono, najnormalnije, vozio sam, jebi ga, rizikovao sam, to što oni bleju, 3.30 je bilo, pazite, 3.30 ujutru, oni brate bleje na gazeli, to stvarno jeste ono. Razumete, na gazeli, ja nisam znao, ja sam više ograničenje, autoput, ono, pići burazeru 170 ako hoćeš, ali ono, jebi ga, nismo u Nemačkoj na autobanu, i ko, ono, lajkujte stream, obavezno lajkujte stream, idemo do 600 lajkova, i jebi ga, ono, piši mi kaznu, i sad ona tu kreće da Kenja, ja, ono, ne znam šta da radim, jer ovaj lik buraz, ono, 15 minuta piše kaznu, a meni, ono, malo blamčina bila, iskreno, i ono, ne znam šta da radim, jebi ga i čekam, i ona tu kreće riba, ono, da, ja ću da izađem iz kola, ovo, ono. Jarko, si normalno, bre, ribu, aj, skuliraj se, jebote, čovjek piše kaznu, ono, sve je fair, sve je jebiga, situacija se desila, ono, ništa strašno, razumeš, ono, u najgorem slučaju oduzet će mi vozačku dozvolu, jebiga, valjda neću ići u zatvor, nije nasilnička, valjda vožnja, pa kao idem u zatvor. Mislim, to se ja nadam, u tom momentu se ja nadam, ne znam još koja će bude presuda, pazite. I, ovaj, ništa tu, ona meni kenje, hej, kažem, aj, bre, smiri se, i ona riba krene da spusti prozor i zove pandura, to je bio najsmješniji deo. I ona, a hvala Bogu, panduri su imali dignut prozor. I ona kao, ej, ej! I ja kažem, što se dereš, dižem prozor. Znate, ono kod mene imam, mislim, to ima svaki auto. Ja se sad kurčim kao u Porsche-u što imaš da dižeš prozore drugim osobama. Najče, to ima ono Fiat Punto, je li tako? Možda i nema u stvari. Možda i nema. Ne, ima još svaki auto, to ima. Kenjam ja, je li tako? To ima bukvalno auto još ono 2010. su imali. Ja na mom Golfu sam, ja mislim, imao to. I ja dižem tu prozor i buraz, a riba kao, a nemoj da dižeš prozor, tebra, i stavila ono, prste, what the fuck, ja izvrišta od smeha, i pandur, hvala Bogu, nije čuo. Bukvalno malo posle toga on dolazi i kaže meni, on kao, ko se dra, ono, ma ja rekao, ja nešto sam te zvao da dođeš brzinski, ovo, ono, sam malo sam zaboravio, ove, nešto još da ti dam. I on kao, pa šta je zaboravio? Ja kao, ništa, ipak sam ti dao lično. On kao, tu se smeje. I kaže mi ovako, slušaj Danilo, ja tebe stvarno pratim i poštujem ovo ono na YouTube-u sve podrške i za tebe i za baku. Basta kaže, mislim da si već to pričao na veze. Jesam, ali kao, nastavio sam, dalje sam. Kaže, podrška za tebe i za baku, sve ovo ono. Basta, hvala ti za 1000 dinara, jebote.
Zaboravio sam, brate moj, da ti se zahvalim. Ljubite, brat, dobrodošao. Rekao si da ćeš biti tu, tebra, i danas i tu si. Ljubite, brat. Lajkujte stream, ljudi. Idemo sad na 700 lajkova. Danas mora da izgrmi 1000 lajkova, sigurno! I ovaj, ja bio u tu fazonu kao, jebi ga, izvinite. Neće se ponoviti, on kao, evo. Kao, izvini. Krivo mi je što moram ovo da ti pišem, ali... Aj, bože moj. I, brate, i lik mi tu napiše kaznu, dam i ono. A, ne znam još šta će bude za to, i dalje me nisu zvali, valjda me neće ni zvati. Bog da me vidi, naj. Znači